Živimo u vremenu velikih izazova i pretnji i velikih bezbednostnih rizika. Mi ćemo se zalagati za povećanje bezbednosti u poslovanju, u zaštiti i obezbeđenju imovine lica, objekata i poslovanja. Zato sam u Pirotu otvorio školu za poslove privatnog obezbeđenja po svim programima koje je zakon propisao i obezbedit ćemo zdrav, sposoban i stručan kadar za obavljanje poslova obezbeđenja. Takođe, zalagaćemo se na razvijanju privatnog preduzetništva kroz pružanje stručne pomoći proizvođačima na sticanju potrebnih standarda kako za proizvodnju, tako i za prodaju svojih proizvoda. Pirot je grad sa najvećim brojem brendova u Srbiji, ali ti brendovi nisu dovoljno zastupljeni u proizvodnji i nema ih dovoljno na tržištu i taj ćemo segment znatno pokušati da poboljšamo. Poštovani građani, pozivam vas da 24. aprila izađete na izbore i da svoj glas date listi broj 7 na lokalnom nivou i listi broj 13 na republičkom nivou i da zajedno krenemo u bolju budućnost, napred u bolji život i bolju budućnost.